Dobro nam došli, ponovo smo među nama. Imamo jedno pitanje odmah na početku. Kada ste poslednji put nekoga častili? I kako u stvari nagraditi nekoga za dobro obavljen posao? Jedan od tačnih odgovora može da bude i muzikom. Sad ćete da vidite predivan snimak u Kragujevačko naselje Aerodrom. Tamo se juče dogodila nesvakidašnja i prilično zanimljiva situacija. To prenosi sajt info.kg.rs. Naime, jedna sugrađanka iznenadila je gestom radnike javnog komunalnog preduzeća Šumadija koji su čistili i uklanjali lišće ispred ove zgrade. Ona je izašla iz svoje zgrade i rešila je da ih počasti muzikom. Uzela violinu i zasvirala u sred naselja. I u znak zahvalnosti za vredan rad zamolila je radnike da sednu i da uživaju. Uživali su radnici, uživamo i mi. Na repertuaru je bila, ukoliko ne prepoznajete, čuvena pesma Makedonsko devojče. Mada ja verujem da su Maju svi prepoznali. Jesu, da čujemo još koji sekund. I tako se završilo upravo ovo čašćenje u Kragujevcu. Ovo je jedan od najlepših virala koje smo pustili. Mnogo mi se sviđa. E sad, ako vi želite nekoga da iznenadite, ako želite da mu priuštite pravo uživanje, imamo mi i ideju i predlog za vas. Onda na vreme, ali na vreme treba da rezervišete stvarno karte, na vreme, za neki od mjuzikla Pozorište na Terazijama u kojima igra naša današnja gošća. A ima ih mnogo, tako da vam je onda to lakše. Tu je Briljantin, Chicago, Producenti. Mama Mia, samo su neki od naslova u kojima iznova osvaja publiku. Ona je jedna od naših najlepših i najmuzikalnijih glumica. E sad, da je ovaj naš studio pozorišna scena, sigurno bi nakon upravo ovog njenog ulaska usledio spontani aplauz. Možemo i mi. Sa nama je danas Jelena Jovičić. Pa dobro, nam došla. Da mi budete moj privatni PR. Majke mi, ne znam, ni rođena mati me ovako. E, možda smo mi najavili i tako nahvalili, ali evo vidiš da ljudi se slažu. Nismo bili usamljeni u aplauzu. Da, pa eto, drago mi je, mislim da pre svega da uopšte ljudi gledaju mjuzikle, a onda i da se slažu sa tim. Jesi videla ovaj snimak koliko je lep i jel se tebi tako nekad desi da poželiš da zapevaš? Pa kako da ne, samo što bi se možda pogrešno protumačilo da sa mnom nešto nije u redu. Da idem ulicom i da pevam, ali dešava mi se i to. Ja to radim u kolima. Da, onda to je zatvoreno. Da, ipak je bezbedno, leti onako, pošto su otvoreni prozori, ali zimi. To me zanima, mogu zamislim, leti na semaforu si, baciš pogled desno, Jelena Jovičić peva i sve glasa za volanom. Da, naročito kad vozim, idem na predstavu, onda se preslišavam songove, imam klavirske snimke na pijaninu sa korepetitorom i onda ja pevam preko toga, tako da možda nekom zanimljivo, možda i nije, nemamo pojma. Ja mislim da jesu, da. E sad, kod tebe imamo ovaj ples koji vidimo, imamo glumu, imamo muziku. Šta još da dodamo na spisak svega šta je Jelena Jovičić? Ne znam, mislim, ja stvarno nemam pojma još što ovo lepo izgleda ovako, stvarno divno. Sad mi žao što nemam mobilni da škljocnem. Sada ćemo da rešimo ovaj problem. Baš je lepo umontirano, sviđa mi se. Jelena, možete li samo, molim vas, da ispozirate? Mogu, evo, ja ću tu da stanem i da rešimo ti to odmah. Ali ne samo ovako amaterski Danilovo, nego ja mislim da je tu i naš Ivan, pa da imaćeš i... I za uspomenu. I ozbiljniju fotografiju sa svega. Kako se zapravo iznova radujete svaki put i ulogama na ovaj način i aplauzima? Pa ne znam, mislim i mi odemo na posao nekad neraspoloženi ili dešavaju nam se, mislim, kao svim ljudima normalno, ali jednostavno, znate šta mi se recimo najčešće dešava? Najave mi se gosti, ja njih uvedem. I potpuno zaboravim da imam goste. Tek posle predstave vidim, oni dolaze ili me zovu i kao, gde da dođemo u klub ili te. Znači, verovatno da me taj posao uvuče u celu tu priču, ta magija, glume, pozorišta i svega, ili mene barem, ne znam, i ja zaboravim na sve. Tad valjda zaboravim i na probleme i na sve, tako da iznova svaki put se stvarno radujem, volim. Čak i neke mjuzikle, ko recimo ovaj konkretno Inside Out,
Nekako mi se nije bila dopala ideja da ga radimo, moram da priznam iskreno, nema razloga da vas slažem, ali na kraju svake predstave ja uvek razmislim, pa čekaj, stani, publika tako divno reaguje na tu predstavu. Njima se dopada. Tako je. Pet Sejdus nam je jednom prilikom govorio, nije važno šta vi mislite, važno je šta publika misli. Tome, I to je sigurno. Jelena, tako. Nemoj da misliš. Da, svi smo tu negde jeli zbog gledalaca. E sad, tebe karakteriše nešto što ne karakteriše zaista sve glumice, a to je ti kad izađeš na scenu imaš tu jednu osobinu da si suverena na sceni. To je valjda talenat, to je valjda neki dar. Ali ja hoću da te pitam, je li ta tvoja sigurnost došla u nekom trenutku ili si se oduvek tako osjećala da je scena tvoja? Pa ne znam, sigurno da smo s godinama sve sigurniji i sigurniji u to što radimo, pogotovo ako imamo neki feedback, povratak od publike dobijemo nazad i onda smo sigurni, jel? Ali suštinski svi umetnici su nesigurni i ne mogu da kažem da sam ja neka sad super sigurna glumica koja izađe. Svaki put nešto sumnjam. Ja sumnjam i u to da sam se možda i ugojila pa mi groza stoji kostima, kamoli da ću izneti taj song dobro. Međutim, valjda te to tako uvuče i unese. Uneseš se u predstavu da ti prestaneš i da razmišljaš o tome. Možda samim tim i dođe ta neka, tako izgleda što vi kažete, neka sigurnost na sceni. Ali ja zaista sebe zaista doživljavam na sceni kao kod svoje kuće. Meni je toliko lepo. Ja, pa to je često, onda to što se vidi. Da, imam zamerke, recimo, od meni bliskih ljudi koji mi kažu ti si tako zatvorena, nekako teško pokazuješ emociju i šta ja znam, a pritom sam užasno emotivna. Ali na sceni mi nije teško da pokažem emociju. Na sceni bukvalno profunkcionišem i tamo sve dam i onda shvatim u stvari da ta scena je negde, ja se tamo osjećam dobro i sigurno znam, ja nju volim i ona mene voli. Ne znam, sad zvučim kao Roxy Hart kad kaže ja volim publiku i publika mene voli zato što ja volim publiku i zato što ona mene voli. Ne znam, lupam neke gluposti. Ali mislim, sve u svemu, dobro se osjećam i sve dok se budem dobro osjećala na sceni, ja ću to raditi. Kad smo već kod publike, mi smo istraživali, dok smo se pripremali, Maja i ja, za ovaj razgovor, mi smo shvatili da kada bi neko hronološki pratio vaš put, vašu karijeru, to može da se napravi odličan musical koji bi počeo, na primjer, sa prijemnim ispitom gde Jelena odluči da zaokruži albanski jezik na filološkom fakultetu. Ajde, molim, jeste majke mi. Čekaj. Kako? Pa ja sam, pošto sam bila džak u osnovnoj, sam bila skoro Vukovac, a u gimnaziji sam bila ono, solidna, ali nisam bila Vukovac, tako da nisam ni mogla da upišem baš fakultet koji sam želela, a ja sam želela filološki, odnosno nisam ga ni želela, nego kao kud svi tu i mali mujo, celo društvo, ja kažem ja ću da idem na filološki, a volila bi engleski jezik ili španski ili tako nešto, znaš, da ti se desi neka premijera kao u životu i onda shvatim da ja ne mogu da položim taj prijemni i da ga položim broj mojih bodova na kraju, jer sam bila vrlo dobra u gimnaziji, neće biti dovoljan da upišem i prišišat će me svi iz prve, treće, pete Beogradske gimnazije. I ja onda ukapiram da je najbolje da zaokružim neki jezik koji niko neće da zaokruži. I mene će sigurno da prime. I ja zaokružim albanski. I mene i još par nekih devojaka su primili. I ja sam odmah, čim sam se upisala, otišla u sekretarijat i tražila se prebacim na u stvari lingvistiku, da studiram nešto suvislo, nešto što je meni blisko, jer zaista mislim da mi je albanski jezik ni po čemu nije blizak. Mislim, nemam nikakvih... Znači, na kraju ništa od albanskog? Ne, nisam otišla ni na jedno predavanje. Znam da su me zvali prijatelji moji u Pančevci, bezobrazni, mi čestitaju fakultet i kažu kao merdita, čestitamo. I tako, baš su šašavi. Ali dobro, ja sam završila dve godine, davala sam, ja mislim, uslov da očistim drugu godinu na tom filološkom. I onda se desilo to što se desilo, ja sam... E sad, to što se desilo, je li tačno da se desilo nakon samo, čekaj, ovdje pokušam da nađem, 20 dana pripreme da si ti ušla u klasu? Da, mene čak sramota to da kažem. Neko se sprema godinama, a ja sam, ok, našli su oni mene, ja sam radila kao na Turčić na filmu, pa sam dobila od Ivana Bekjarova tekstov i rekao mi da će me on pripremati za akademiju, ali ja... Mislim, baš uopšte nisam bila vredna po tom pitanju. Ja sam se zezala celo leto i šta je znam, ovo ono, i zimu tu. I onda kad se već približilo, onda je moja
sestra, Aneta, ona živela tu blizu mene na Novom Beogradu, onda smo se mi kod nje našli na terasi i onda smo mi, Aneta, pošto je to tvoja koleginica, vi ste imali lektore na BK televiziji dok ste još davno radili, to je bilo pre davno, mnogo godina, da ne govorim koliko, jer onda ćemo reći koliko mi imamo godina. Onda je ona rekla meni, ja ću samo malo dikciju s tobom da provežbam, a sve ostalo ti sama. Tako da sam ja sama spremila uz njenu pomoć i tu je, eto tako, moja neka Ivana sestra bila koja me tu podržala, svemu tome bila sa mnom na prijemnom. Ja sam zaboravila na prijemnom da pokažem imitacije. Znači, ja sam spremila sve i imitacije. Onda kad me pitao profesor Vlada Jeftović da to sve, ja sam rekla sve. I tek kad sam izašla, sestra me pita, Ivana, šta su rekli za imitacije? To ti je najbolje, to ti je adut. Jer sam radila Josipu Lisac, radila sam Terezu Kesoviju i radila sam Cecu i Lajzu Minelli. Ja sam rekla, ja sam to zaboravila. To što je bilo najbolje. Ali sam upisala. Dobro, aj sad još da si im to rekla, ali ajmo da se vratimo na ovaj naturščik deo koji je prezimljiv. Ja sam pronašao jednu odličnu rečenicu, samo ne znam ko vam je to rekao. Kaže, zlatna kočija prođe jednom ili nije... Boban Dedeić. Jednom u životu, drugi put sigurno neće i vi ste uskočili u tu zlatnu kočiju koja je zapravo bio Emir Kusturica. I to je isto taj hollywoodski deo. Boban Dedeić mi je rekao da je moja zlatna kočija Emir Kusturica i tako i jeste bilo. Da nije bilo svega toga, ja verovatno ne bi ovde ni sedela. Ja bi sad bila neka tamo lektorka ili radila u biblioteci ili tako nešto. Dobro, ja mislim da je to potpuno nemoguće, znaš, jer svi ovi znakovi govore da je tebe sve vodilo ka tvom životnom putu, ali taj pitbull terrier, to će ostati negde kao moment kad smo te prvi put videli i da nismo ni znali u stvari da smo te videli, već tek posle kada vratimo film. Imala sam dugu, crnu, nadograđenu kosu. Sećam se da sam, dosnimavali smo neke scene na kraju, posle mnogo, mnogo meseci rada, sa Emirom ovde baš u Košutnjaku, ali su scene direktno vezane za ono kad sam došla. I onda su mi rekli, ti si se ugojila, ti nam nisi ista u montaži. Prvi kadar su mršava, drugi si bucka. Pošto sam jela tamo u cateringu neke pohovane tikvice, sećam se da sam se davila u njima celo leto i baš sam se ugojila do 10 kila, sigurno. 10 kila si se ugojila na pohovanim tikvicama? Da. Znači, krkala sam celo leto, bilo mi je lepo, uživala sam, neka sam jednom sa živim. Pa, gledaj, i šta je na kraju bilo, ništa nije bilo, sve bilo. Pa ništa nije bilo, upisala sam akademiju. Sve kako treba. Ali odlično, uvek si slušala sebe i to se isplatilo. Pa jeste, kažu, život je kratak i ono, jednom se živi, ali možda i nije kratak ako ga živiš kako treba. Treba da ga, da slušaš sebe i da sebi ugađaš, jer na kraju kraja to je tvoj život, što bi ugađao nekom drugom. A kaži mi, kada si ti, Jelena, prepoznala šta sve možeš i šta sve umeš i za šta sve imaš kapacitet? Je li to bilo kod profesora Jeftovića, je li to bilo nešto što si, eto, ti tako sama pokazivala, prezentovala? Jer stvarno taj multitalent u tolikoj meri, a mi ćemo posle čuti i kako ti pevaš, a svi već znamo kako ti igraš i znamo kako glumiš, to nije baš nešto što se dešava toliko često. Pa ne znam, ja sad tebe slušam i sad sve to kao nešto o sebi, ja to uopšte ne mislim baš toliko strašno da sam ja to o sebi. Ali tačno je da sam tancovana za ples stvarno, znači prosto moraš da imaš neki dar od Boga, da si rođen sa tim, ali ti ne možeš da pevaš ako nemaš sluha. Tako da ja sam od malih nogu, moj otac svira harmoniku, od malih nogu u stvari uz njega negovala muziku i dar za muziku, pevanje. Ja sam od njega naučila terce, kvinte, kvarte, sve sam naučila šta pravi. Kako idu uz Ćirilicu, kako idu uz Sevdalinku, kako idu uz džez, uz bluz, imali smo Čika Cacu koji je svirao džez. Mislim, jednostavno, ja sam se verovatno tako nošena sam životom kroz muziku, kroz sport kao odbojkašica, pa onda kroz hor sama sam se prijavila, čujem da idu u Holandiju, pa ja hoću da idem u Holandiju, pa se učlanim u hor, a onda i naučim i horski da pevam, pa putujem po Evropi sa 14 godina. Znači, to je sigurno neki, imam tu neki propelerče, koja mene tera da ja nešto radim. E sad, neko ima propelerče, neko nema propelerče. E, mi ga imamo. Mi ga imamo, a ima još jedna devojka propelerče. Ima, Boga mi. I znaš gde sad idemo? Idemo ispred tvog pozorišta na terasu. Jao, ajde da vidimo. Selimo se baš tamo. Imamo danas, zapravo imamo odličan poziv, povod specijalnog reportera. Danas za novu izveštavu, obratite pažnju.
izveštava Aleksandra Kovač. Ona je inače danas objavila i spot za svoju pesmu Poljubi me. Evo da je mahnemo. Mašemo ti, Aleksandra, ali pre priče o pesmi moramo da ti postavimo pitanje kao i svakom našem reporteru. Draga Aleksandra, da li ima gužve na ulicama u glavnom gradu? Koja je trenutna temperatura? Pa, mogu reći da je temperatura izuzetno niska. Ja sam spremna za polarnu ekspediciju, očigledno. A, boga mi, pun je grad. I onda je najbolje rešenje neki poljubac, jer poljubac najbolje zagreje kada je temperatura niska. Mi tokom celog dana slušamo tvoj poljubac. E, pa drago mi je zbog toga. Jeste, u ovo hladno vreme uvek ljubavne pesme ugreju dobro. E sad, Aleksandra, otkud se desi to da si se ti rešila da posle 20 godina i ti otpevaš tu divnu stvarno, slušali smo je pesmu Poljubi me? Hvala puno na komplimentima. Pa, ovo je zapravo drugi singl mog novog albuma Mlečni put, koji je zapravo konceptualni album gde ja zapravo okupljam pesme, najlepše pesme koje sam napisala poslednjih 20-25 godina. I ovo je bila negde jedna od mojih omiljenih koju sam davne 99. godine za vreme bombardovanja napisala i već sledeće godine je Nina Badrić, tada na početku svoje karijere, a sada naravno velika zvezda, otpevala i uzela za svoj album Juni. Ovo je potpuno drugačija atmosfera. Ti si pesmu Poljubi me 20 godina kasnije otpevala sa simfonijskim orkestrom, a ima jedan poseban član tog orkestra za klavirom, jedan gospodin nama dobro poznat. Jeste, da, posebno je, stvarno meni negde lično znači što je moj otac Kornelije odsvirao klavira, odsvirao i na mnogim drugim pesmama ovog albuma koji ćete imati prilike da čujete, a nekako sam okupila zapravo jedan deo moje porodice, moja pokojna mama Spomenka je pisala tekst za ovu pesmu, moj tata je odsvirao klavira, ja je pevam, tako da ništa lepše nisam mogla sebi i drugima da priredim. S obzirom na to da je hladno, Aleksandra, mi ne bismo da ti ostaneš bez glasa, tek očekujemo nove pesme sa albuma. Zanima me kada si poslednji put bila u pozorištu koje se nalazi iza tebe? Moram da priznam da je prošlo, pa je sigurno godinu dana, ali će se to vrlo brzo promeniti. I gledala sam fantastične predstave producente, Chicago, Mama Miju i imam veliki respekt prema svim glumcima koji glume u ovom pozorištu, tako da bravo. Jel mogu ja da pozovem Aleksandru da dođe? Aleksandra, evo ja te pozivam da budeš moj gost, da pogledaš ovu novu predstavu Brodvejske vragolije. Javi se. Dogovorili smo se. I samo da je zamolimo nešto za kraj. Da, velikim zadovoljstvom javljam se. Da te zamolimo, Aleksandra, za kraj da nam ne zameriš ovo tvoje drugo smrzavanje za među nama. Prvo je bilo ovde u studiju kada nam nije radilo grejanje, sada te gledam kako se treseš, nemoj da nam to zameriš. Neću. Volim vas puno. Ćao. Ćao. Hvala mnogo. Hvala mnogo. Jelena, vi ste bolje prošli. Da, jesam. Da. Kad je Aleksandra bila ovde, imali smo situaciju sa grejanjem, ovde je bilo 15 stepeni. Tako Verujem. Da ona herojski izgurala svoje gostovanje. Znam to. Dešavalo se i meni da gostujem u emisijama gde nema grejanja, ali se svi pravimo da je sve u redu i da jest, ima. Da, kao, ali to je taj profesionalizam. Boga mi, oni se ovde nisu pravili, ovde je bio i čaj. Imali smo topli čaj. Kao, malo smo se zagrevali. E sad, kad se već vraćamo u prošlost, ti si 2001. godine predložila tadašnjem upravniku Mihajlovu Kubratoviću, da napravi audiciju za nove članove. I to je mnogo lepo, u stvari, zato što retko ljudi tako gledaju na mlade. Retko ljudi negde posmatraju kada naprave karijeru, kada steknu svoje ime i kao svoju obavezu da i neke nove mlade ljude stave na noge. Pa, mislim, zapravo ja nisam znala da postoje i pored mene još neki mladi ljudi. Znala sam da sigurno postoje, ali nisam znala ko su. Pa sam otišla sebe da izreklamiram. Ja sam došla u pozorište i rekla primite me. Onda on rekao, pa kako da te primimo sa ulice? Ja kažem, bože, pa ja idem sa ulice, idem sa fakulteta dramskih umetnosti. To nije isto. On kaže, kako je da znam da ti znaš da pevaš, da igraš i da glumiš? Ja kažem, ovde vam je moj CV, fotografije, sve i napravite audiciju. Pa kad mi je rekao da ne prave audiciju, sam rekla, napravite audiciju i naravno pravili su oni možda nekad davno, ali ne dok je on bio upravnik. Ali u svakom slučaju hvala mu što je poslušao i što je to bila neka inicijalna kapisla da on napravi tu audiciju i na toj audiciji smo prošli svi mi
Pored mene, naravno, Ivana Knežević, Ivan Bosilčić, Miroljub Turalija, Slobodan Stefanović, Milan Antonić, Snežana Jeremić i Bilenina Pavlović, koja je posle izašla iz ansambla. Ali to su ljudi koji danas igraju po nekoliko, po 5, 6, 7 predstava na repertoaru. Mi smo tu već skoro 20 godine i samo smo se priključili staroj gardi. To je bila srednja garda. Da, ja nisam shvatila da je to audicija na kojoj si ti prošla. Ovo je u stvari još jedna priča o propeleru bila. Jeste, da. I ja sam isto za ovaj novi musical Brodvejske vragolije pre jedno 13 godina pogledala sam ga na Brodveju i isto to propelerče je došlo i reklo kao moramo da radimo ovo. Onda su mi oni rekli, ma ne, to nije za naše pozorište i evo sad smo ga uradili i super je. Jako mi je drago. I sad mi smo izračunali sledeće godine 20 godina u jednoj kući pozorištu na Terazijama, Jelena. Nije malo. Pa nije kako malo. Mislim, ja to ne bi ni pominjala. Ako ne zamerite. Nećemo, koja je od ovih predstava fizički najzahtevnija? Fizički. Chicago, zato što ima mnogo plesa, dosta su zahtevne koreografije i zatim Inside Out. Mi smo 3 sata non-stop na sceni. To je kao Chorus Line kad smo igrali. Znači ti ne možeš da siđeš sa scene, odeš samo da se presvučeš i to i kad izađeš sa scene ti se na brzinski preslačeš, piješ vodu, tapiraju, temenjaju frizure, znači tu se ne odmoriš. Tako da je vrlo, vrlo naporna, a ima 18 songova, ima puno da se peva, sve više glasije. Tako da i psihički mi je onako malo naporno, to je dramska predstava u stvari sa komad s pevanjem, ako tako mogu da kažem, nije klasičan musical. I on, naravno, Mama Mia, gde u jednom trenutku je kao koncert. Znači, osjećam se kao lepa Brena, ne silazim sa scene uopšte. I pevaš sve vreme, da. Tako da, pogotovo drugi čin, ali dobro, mislim, to je stvarno taj musical Mama Mia, mislim, musical mog života, meni kruna i karijera. Kako si nas lepo dovela baš do naše sledeće priče? Imamo tako lepu vest za Jelenu. Jel? Aha. Obradovaćete. Obradovaćete. Naime, o čemu se radi? Švedska grupa ABBA se vraća na scenu. Benny Andersson potvrdio izlazak novog albuma na jesen i to će biti prvi materijal jedne od najuspešnijih muzičkih grupa u istoriji od njihovog prestanka rada. Da, to je bilo, boga mi, jako davno, 1982. I sada taj poslednji album, zvao se The Visitors, objavljen je 1981. A na oduševljenje mnogih obožavatelja širom planete... Benny Andersson je otkrio da su se on, Agnet, Ani Frid i Bjorn vratili u studio. Znači, već rade u studiju nakon skoro 4 decenije i da su spremni da predstave nove pesme. On je u razgovoru za jedan portal najavio novi materijal. On će biti sada posle leta. Grupa ABBA, inače osnovana davne 1972. godine u Stokholmu, a 2 godine kasnije su osvojili prvo mesto na Euroviziji sa pesmom Waterloo. Tako je, jedna od najpopularnijih pesama sa ovog muzičko-televizijskog spektakla koje i ono traje već decenijama. I sad, je li ovo u tebi probudi radoznalost? Pošto, mislim, ti kao ABBA već u malom prstu imaš. Je li negde te zanima kako će oni zvučati sad, 2020? Ovako, moram da napravim mali kratak uvod. Ja nisam volela ABBA, niti sam slušala ABBA pre nego što sam dobila tu ulogu. Nisam ni pogledala film Mama Mia. I onda kad sam ušla u celu tu priču, i dan danas nisam pogledala film, jer sam prosto ne volim da pravim ikakve paralele, a videla sam par songova s Meryl Streep i to mi se nije dopalo, iako Meryl Streep bukvalno obožava. Onda sam proučavala ABBA-inu muziku i pesme i uopšte kompozitore i sve to oni nisu radili. Oni su radili muziku za musical Chess ili ti šah. Znači, to nije... Oni su zaista se ozbiljno bavili muzikom, ali znam da je jedina kočnica njima najveća bila Agnet, koja nije želela više da nastupa, ali imala na kraju i strah od scene, od nastupa, od svega. Svega je bila preko glave i pesma Super Trooper baš govori o tome. Kako je njoj svega dosta i kako je umorna od svega i kako želi da se povuče, šta ja znam. I par puta je kao bila neka lažna vest da se oni okupljaju. Ja sam bila baš srećna. Međutim, evo sad kad ste mi vi rekli, ako je to provereno i tačno, mnogo mi je drago. Ja verujem da oni imaju gomilu materijala već nesnimljenog, nego onako samo u nekim fiokama i da će to biti jako, jako dobro. Da, udobno svima. A i svi smo negde željni, pravo da vam kažem, te prave muzike. Nikakve ovih, ne znam kako se sad zovu ovi ovo kad koriste...
Trap. Ne, kao koristim autotune i ne znam ja, sve to slatko. A to se zove trap inače? Trap, nemam pojma, samo jednostavno mi pevači i ljudi koji vole emociju, vole da čuju pravi, čuju glas i pravu muziku, tako da mi je zdravi pop nam baš nedostaje. Mi ćemo i sada vidjeti tebe u donenim tregericama ili tregerušama, sve zavisi iz kog ste kraja Srbije. I kada pratimo tvoj Instagram, primetimo da je uvek pred taj Mamma Mia musical neko posebno oduševljenje, raspoloženje. Mi smo hteli da te pitamo kako je biti srpska verzija Meryl Streep. Onda smo shvatili da Meryl Streep nije... Pa onda to ne zanima. Pa iskreno, sad da ne zvučim prepotentno, ali mislim da sam ja bolja od Meryl Streep u ovom mjuziklu, zato što to nije podela za nju. Ona je bila već mnogo godina imala za to, ali sam zato lošija podela od nekih brodvejskih koje su fantastične. Prosto niko nije idealan i ne znam ja šta, ali zato Meryl volim. Mnogo volim kao glumicu i prosto samo mislim da ona ne treba da peva, eto, to je to. Da li ste gledali različite verzije? Mislim, stvarno je tako. Da. Ne peva se. Pa mislim, ja kažem ono što mislim, baš mi brinu. Film ima divnu atmosferu, ali niko tu ne može da zaključi Meryl Streep je... Ona je sjajna, da, sjajna je glumica i to, ali nije baš tako. E, sad ćemo da vidimo jednu fotografiju za koju nas jako zanima šta ćeš nam odgovoriti kada te pitamo. Ima li neke šanse da se ponovo okupi Sve oči su uprte u tebe i čekamo odgovor na pitanje. Spamalot. Musical, da, predivno. Pa šta da vam kažem, Spamalot je jedna lepa uspomena. Jao, nije valjda. Pa jeste, zato što je licenca istekla i ta licenca se obnavlja, ona puno košta. Samo da vam kažem da kad kupujete licencu za Spamalot za recimo izvođenje od 3 godine, to košta 35.000 evra. To uopšte nije mala cifra, tako da, a da bi se to isplatilo mora da igra češće. A nije baš igrao prečešće? Pa nije, zato što imamo najčuvenije naše glumce koji su dosta zauzeti i oni isto moraju da se iskoordinišu sa svojim snimanjima, svojim projektima, svojim obavezama, svojim porodicama i sve to. Drugo, pošto je to veoma skup projekat, imali smo orkestar, hor, balet, znači sve je bilo u fulu. To je bio potpuni spektakl. Tako je. Da, tako je. To je bilo stvarno spektakl. Takav da je Chet Walker, kad je došao sa Broadwaya, čovek koji je radio sa Bob Fosijem i sa, ne znam, sa najpoznatijim, sa Chitom Riverom, sa najpoznatijim tamo igračima i glumcima, rekao, ja nisam ovo nikad ni sanjao da ćete vi ovako nešto napraviti, ni blizu ovoga, a kamoli da bude kao na Broadwayu, pa je izrazio želju čak i da radimo zajedno sledeći projekat. Tako da, jako je lepo što smo se sastali, to uradili, ništa nismo zaradili, ali smo se super družili i dokazali da, eto, kad bi neko ko ima zaista dosta novca uložio tako nešto, njemu bi se možda isplatilo. Kao što smo videli sa Mamma Mijom, da se Mamma Mija isplatila Juriju, jer je on kupio licencu i za ceo region. I podelio je na Makedoniju, na Srbiju, na Sloveniju i na Hrvatsku. Tako da sve to može samo ako neko hoće. Ali ova sreća, ja mislim da nema cenu. Nama je fotografija zapala za oko, baš zbog toga što ste svi srećni na fotografiji. Odmah posle premijere. Otišli smo kod našeg prijatelja Zoleta u Načes i tu smo proslavili. Bilo nam je mnogo lepo. Đura nam je sad u Los Angelesu. Ja ću verovatno isto ići u inostranstvo. Nikola je isto najavio. U inostranstvo, samo moramo to da se zaustavimo. Turistički ili... Ne, verovatno. Ja sam isto dobila što je Đura zelenu kartu, tako da ne bih propustila tu šansu. Tako da samo pitanje vremena, kada još uvek ovde radim i snimam, ali nije više na dugom štapu. Dobro, što kaže Danilo, malo da zastanemo ovde. Ja se sećam da smo nas dve razgovarale na ovu temu i tu je prošlo par godina kada si ti negde iskazala tu želju i da odeš i kada si iskazala u stvari svoje nezadovoljstvo u uslovima u kojima... I radila sam na tome. Ne samo da radiš ti, nego u kojima rade uopšte glumci u Srbiji. Taj propelerče, to je radilo na tome. Pa znam, za tebe propelerče i mi ti od srca želimo svu moguću sreću. To je radna dozvola, ljudi, tome odeš, radiš, vratiš se. Pa znam, ali sve u redu ako ćeš da se vratiš. Naravno da ću da se vratim. Ili ako se proslaviš i... kao kažu, preko grane, onda broj... Čekajte da ga prvo dobijem na ruke, da odem polako, prvo skoči pa reci... Broj telefona nek ostane isti. Bar mora i telefon sa duplim karticama kada možemo da te dobijem. Da se vratimo, Tereza Kesovija beše jedna od imitacije. Da. Koja je pesma bila? Prijatelje stari, gdje ste? To sam imitirala. To je bilo meni, znači, uživala sam sa sve onim njenim pokretima. Gledala sam koncert iz Olimpije, pošto je ta žena punila Olimpije u Parizu. Ona je stvarno bila
velika zvezda i dalje je, je to jedna harizmatična žena, umetnica koja je van vremena. Prosto postoje takvi ljudi i mnogo mi je drago da ona i dalje živi i radi posao koji voli. Evo, ti si napisala najavu za naš sledeći prilog. Kada kažeš Tereza Kesovija je žena van vremena, mislim da ništa bolje ne može da, da najavi ovo. Ali može interesantnije, jer je zagrebački rock band Led 3 osvežio stari hit Samo vodi. I sada tu snažnu energiju je unela ni manje ni više nego muzička diva Tereza Kesovija. Publika je bila iznenađena, ali i obradovana ovom neobičnom saradnjom, a naša ekipa iz Hrvatske razgovarala je i sa Terezom, a i sa ekipom Led 3. Samo vodi zemljenu blatom. Nova verzija pesme Sam u vodi popularnog hrvatskog benda Led 3 iznenadila je publiku jer se ovim muzičarima pridružila čuvena pevačica Tereza Kesovija. Htjeli smo obnoviti tu pjesmu jer je pjesma ovo, još uvijek jako dobra, jako lijepa. Htjeli smo je ukucati neku novu energiju. Energiju su i dobili. U svojoj 80. godini snažnim glasom ova legendarna diva pesmi iz 1989. godine dala je potpuno drugu dimenziju. Kad sam poslušala pjesmu, rekla sam, ujebem ti, to je malo komplicirano. Moram ja vidjeti što ću s tim. Ja sam došla u studiju, onda mi odjednom ništa više nije pretjerano komplicirano bilo. Samo stilski sam morala sebe dotjerat, a tu mi je pomogao Prlja. 100% mi je pomogao. Publika je reagovala na energiju, ali na emociju koja je nastala iz snažnog Terezinog vokala. Ljudi se javljaju da su se naježili, to je još ono sitna reakcija. Ali onda ljudi kažu, evo, zaplako sam. Detoksikacija suzama, to je isto. To je isto tako. Ja sam mjerio 4 puta na 9 minuta, može. Samu vodi u izvođenju Tereze Kesovije i Prlje publika će imati priliku da čuje i na novom albumu Leta 3. Anita Ikanović, Televizija Nova. Ja sad moram nešto da vam otkrijem. Šta? Dok je išao prilog. Šta? Maja i Jelena su gledale Terezu i govorile ista. Otvorenih usta. Pa ne, ali stvarno je ista i meni je potpuno blesava ova muzička saradnja. Jedva čekam da čujem pesmu. Znači, strašno. Žena se ne menja, predivno izgleda i tako. To je stvarno neverovatna energija. Da, pa lepo ti kažeš za sva vremena. Sad da proverimo kako je tekao naš istraživački rad. Kad smo već kod vrlo muzike. Ozbiljno, vrlo smo ozbiljno. Da li je tačno da je vaša omiljena pesma Kraj potoka bistre vode? Jeste, da. To je sevdalinka stara koju sam ja pevala. Čula sam je od drugaricine mame. Ona je to pevala. I ja je pitam, tetka Slavice koja je to pesma, ona mi kaže. Ja pravo, prvo što sam radila, tata vadi tu harmoniku, sviramo Kraj potoka bistre vode. I tako da to mi je ostala stvarno kao neka i uspomena na moje detinjstvo i na to druženje sa tatom u sobi dok je on svirao, ja pevala i na uopšte sve te lepe događaje vezano. Ona je bila inicijalna kapisa da krenem da proučavam sevdalinku. Tako da to je teška stilska pesma i mnogo lepa. Tokom februara se igramo i pobeđujemo za dečije SOS selo dr. Milorad Pavlović iz Sremske Kamenice. Do sada i naravno uz pomoć naše SBB fondacije prikupili smo 40.000 dinara. Bravo. Jelena, ti ćeš nam danas pomoći da nastavimo i da u ovaj drugi deo našeg studija. Danas smo, da pomognu, ti i ja takmičari ljuti jedni protiv drugog. Ajde. A Maja taj ima zadatak da nam postavlja pitanja. Imamo po, evo, ovo nek bude tvoje mesto. Dobro, hvala. Imamo po 5 sekundi. Izvoli, Danilo, kukuriku za tebe. Na Majina pitanja i da onda pritisnemo kasta. Da su teška pitanja. Pa, za tebe nisu, za Danila jesu. Ja sam ih do sad sastavljao. Ali ja sam plava. Ne, to je... Za tebe su krajnje onako. Dobro. Jednostavno i friendly, a za njega smo već išli. Jelena se neće obrukati, majko moj. Da. Znači ovako, Jelena, navedi nam 3 reči koje tebe najbolje opisuju. Treba nešto da stiskam, ne? Ne, kažeš nam 3 reči, pa onda. Pa malo sam brzopleta, vedra sam i pozitivna. Ovako se igra. Da. Jesi shvatio? Shvatio sam. Jesi nestrpljiv? 3 načina da se zagreješ na mećavniku. Rakija,
rakija. Ništa vino kuvano. Ništa vino. Viš, mislila sam da će biti drugačiji odgovori, ali dobro, samo da se zagrejemo mi za ovo igra i pobedi. Ja, dobro, ovo smo delimično i odgovorili. Tri situacije, Jelena, u kojima ti uvek zapevaš. Kafana. Kafana, kafana. E, blago meni s vama. Rakiju, rakiju, rakiju. Koje nije bilo to tvoje drugo pitanje. Danilo, tri omiljene dečije pesme. Zum, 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 razbole se lisica, suši se ko grana. I treća, treća... Taši, taši, tana. Ja koji imam decu, kao zapakovala. Ne, ali zna on zašto. Sve su ovo pitanja, zna on zašto. Kaži nam dobar dan na tri različita jezika. Buenos dias, kalispera, kalimera i good afternoon. Ja mislim da smo ovde očekivali to na albanskom, da će biti. Da, da, da. Pre nego što smo saznali da od tog albanskog ne bi. Pa ne znam, merdita, šta znači, pravo da vam kažem, pojma nema. Možda je to. Da, može biti. Danilo, tri pevačice koje su ti uspešno nabile rogove. Nataša Bekvalac, Nataša Bekvalac, Nataša Bekvalac. Sreća mi je samo jedna. Samo jedna. Samo jedna za sada. Uživo u programu. Moja Jelena, kod nas se svašta dešava. Bukvalno rogovi od grdane. Aha. Kad kažemo bukvalno, da. Ne, rekao da bi kad bi neko nekom nabio rogove, morao bi da bude u nekom odnosu sa njim. E, ovo je bilo u čemu se ovde radi, ja sam to propustio. Da. Kaži ti nama, tri pevača sa kojima bi volela da igraš u mjuziklu. Kod nas? Sve jedno. Bane Mojićević, Željko Joksimović i... Pravo da vam kažem. Može neki strani. Aha, može i strani. Može Buble. Što ne kaže? Pa nisam znala, mislila sam kao mora domaći. Ne mora, ne mora, može sve. Danilo, tri omiljena jela iz Natašine kuhinje. Gulaš, pasulj, gulaš, pasulj, ljuta paprika. Jesmo li sigurni u pasulj? Jesmo. Ja nisam, ali ajte. Nataša Miljković, koja je trenutno na odmoru, obezbeđuje nam gulaš hrane. Ona da hrani. Svaki dan Danilo dobije ručak. Ma bravo, kako je to divno. Samo da znaš kako to ide kod nas. A ti, da završimo, nabroji nam tri poznate Jelene. Jelena Tomašević, Jelena Ćuruvija i Jelena Žigon. Mnogo dobro ovo ide našoj Jeleni. Bravo. Svaka čast. E, za tebe ovo je lako, za kraj. Nabroj tri omiljena intervjua Nemoj da viriš koja si radio za emisiju Među nama. Da nije lako. Da nije lako. Bojsi, Zdravko Čolić. Pa, Nataša. A i Severina ti je tu bila. Pa kad si radio puno, u stvari, uopšte nije lako. Nije lako. Nije lako. Ovo je najteže pitanje. Fiu. Jelena. Smo završili. Jelena. Nemoj više da pritiskaš to u redu. Nešto mi je zanimljivo. U redu je zato što mislim da će sada da nam bude ovdje ovaj dan. Da vidimo da smo osvojili 10.000 dinara. Da smo osvojili parice. Za SOS Dečije selo u Sremskoj Kamenici. Ajmo, ajmo, ajmo. Evo ga. Pa Jelena, hvala. Molim i drugi put. Meni je zadovoljstvo stvarno uvek kad treba nekom da se pomogne. Ja sam tu, tako da zovite. Hvala puno i vidimo se u pozorištu. Hvala. Dođite da budete moji gosti. Ja sad pozivam i gledaoce da dođu da gledaju. Zaista imamo zanimljive predstave. Predstave koje su na kartu više. Znači, treba uvek mesec dana unapred sve to planirati. A vi, pošto ste moji prijatelji, vi se meni javite, možete istog dana. Znaš ti kako ja zovem Jelenu i kažem, je li ima smisla, mislim, svi da dođemo, znaš, nas je... Naravno da ima smisla, za kulturu uvek sve ima smisla, tako da... Hvala, hvala. Ali moramo da podsjetimo da smo tu i posle predstave da bi popili piće u bifeu. Tako je, to nije problem. Divna Jelena Jovičić je bila naša gošća. Ono što sledi je tema dana i vidjet ćete kako mediji izveštavaju o nasilju nad ženama. Naši gosti su Zorica Mršović, Sanja Pavlović i Goran Tomin.